Kompjutere, otvori vrata. Не понимаю, что надо делать. Kažem, kompjuteru, otvori vrata. Не понимаю, что говоришь. Lepa reč i gvozdena vrata otvara. Jel tako, Žiko? Šta imamo za doručak, a? Žiko, ti se puniš. Boli tebe antenica. Ваш завтрак уже готов. Stigla je poruka. Koja poruka? Poruka iz baze. Opa! Od kad je? Zakašnjenje uobičajeno. Daj da vidim. Dobro. Moj Žiko. Šta bi sad dao za jedno parče slaninice? Za jedan krompir iz Rerne, ali onaj s čvarcima. Ili za... Dobro, pušti. Ali Ma bacanje đubreta nema, je za... ali... Kažu lepo da ne skrećemo s kursa, da ne trošimo gorivo, molim lepo. Naređenje, izvršenje, doviđenje. Srbine, od kad ti to sviraš džez, a ne kolce? Nie poнимаем. Dakle, Sofkice, konačno si došla da se smuvamo. Mislim, znao sam. Jutro je najbolje vreme za ljubav. Imaš nešto ovde? Od kad se đubre baca na sred svemira? Nisam ja. Postoje mesta predviđena za te stvari. Ma daj, Sofka, kome će da smeta? Pogledaj koliko je svemir. Kretenčino. Musava! Ćiriličaru. Uče Brankoviću. Hoće li to, majstore? Znaš ti da je čuveni Miles Davis da je on u stvari poreklom iz Srbije? Njegovo pravo ime je Miloš Devica, ne znam da si čula za njega. Sad imam jednu teoriju. Postoji jedna logična veza između Srba kao jednog od pravih, retkih naroda sa dušom džeza i bluza, između svih... Četnik Baker, nemoj da mi rušiš brod. Ko ruši? Hvataš zjale dok mi radimo, stalno neko čisti za tobom. Znaš kako kažu, a? Kako kažu, a? Pa, drumovi će poželeti Turaka, ali Turaka više biti neće. Ma ne lupi. Šta je bilo? Pa, naša ljubav je uzdrmala svemir. Ne lupetaj, budalu. Šta radiš ti? Je ovaj nas gađa? Mislim da nas je pogodio. Da nema to neke veze sa đubretom. Šta? Ma ne, to je sigurno neka greška. Šta je ovo, neki lim? Pa ovo je naš deo. Jebote, pa ovo je ozbiljan. Ovo nas gađa. Žiko, daj vizualni da probamo da ga razumimo. Otpao je panel sa levog motora. Što je sad pa to?
Nemamo vizualni, u pitanju je bot brod. Robot brod, čistač Galaktičke unije. Đubreta? Otkud sad pa on? Žiko, daj mapu. Daj mapu, Žiko, ako pogodim bombu, ode se. Podaj si koordinate na ovo najbliže polje asteroide. Jesi lud, pa poginuš ću. Nikada! Ko na brdu, aki malo Ej, stoji. budeš li Više slupao vidi, brod? no. Ulazimo u polje asteroide za 90 sekundi. Žiko, prebaci na manuelno. Manuelno, pa to nikad nismo probali. Sad ti pravi trenutak. Žiko! Ti si lud. Šta je ovo? Uputstvo? Jo, neko rusko sranje. Ne huli. Aj, Žiko, ti ćeš brže. Ja, šta sam dočekao da mi američki robot prevodi s ruskog? Manuelne komande aktivirane. Nemoj da mu grebeš brod! Ma gledaj kako bačko. Šta je sad? Žiko! Pogodio nas je u pogonski deo. Manuelne komande gube napajanje. Sofka! Požuri, Sofka! Ajde, brže! Snaga opala za 10% i dalje opada. Ajde, šta radiš toliko? Čujem šta se dereš, čekaj! Ajde, glavo, približavamo se! Pa čuti bre, čekaj! Ajde! Ajde, približavamo se ove kamenčugi, brže! Evo ga! Sofka? Sofka? Lazo, Dobro da si uradila nešto. idemo pravo na onu kamenčugu. Žiko, uspori za 20%. Jebem ti sunce, Sad Gudolića. ubrzaj nemoj znak. Sad! Sad bi trebalo da osetim strah, zar ne? Žiko, daj retrovizor. Vrati Žiko na automatsko.
Pasovkice, kako vozi Baja, a? Mislim da sam zaslužio jedno veštačko disanje. I to sve zato što sam malo ulubio brod. Moj Žiko, svet je ovaj tiran tiraninu, a kamoli duši blago. Ajde, daj mi vizualni na zvezdu. Kompjuter, za koliko smo kod zvezde? Гласим мне 6 часов 27 минут. Aj, prevedi, Žiko. Bićemo ispred zvezde za 7 dana, 6 sati, Dobro, 52... znači još nedelju dana i bum! Moj Žiko, znaš kako je govorio moj deda Rade? Posle 7 mršavih krava dođe 7 debelih. Mislim da ne razumem. Ma nemaš ti pojma. Aj, sredi. Odeše koze, a? Znaš da je naređenje za to došlo iz baze. Mislim, ne bi ja. Ali moramo da slušamo naređenja. Neko je škola za po kile mesa. Pasovkice? Hoćemo se konačno smuvamo ili šta? Ma ni da si poslednji čovek u svemiru.